rezultat. Ja sam rekao da je isto onoliko pozitivan koliko i za našeg protivnika i koliko je pre prve utakmice. Rezultat je, što bi se reklo, aktivan, daje šanse i jednima i drugima i ne samo na osnovu rezultata, već i na osnovu igre. U prvoj utakmici mi, uz sav respekt koji imamo prema našem sutrašnjem protivniku, imamo čemu da se nadamo. Prema tome, sve je otvoreno, kao što rekao smo na kraju prve utakmice. Mi zadržavamo našu mirnoću i koncentraciju i spremni smo za sutrašnji meč. Qu'avant. Pourquoi vous dites ça? To su generalno nijanse, pošto je bila priča o outsiderima i čak u najavi prve utakmice Crvena zvezda spominjana kao totalni outsider, što je meni bilo malo paradoksalno u odnosu na istoriju i tradiciju našeg kluba. Smatram da je prva utakmica pokazala da može da se igra i da je otvoreno i da su podjednake šanse na samom susretu bile i za nas i za našeg protivnika. Iz prostog razloga što smo mi pokazali određene pozitivne stvari, pokazali smo da znamo kako da izbjegnemo segmente igre u kojima smo slabiji, da umemo da pokušamo i da se to vidi, da nametnemo neke stvari u kojima možemo da budemo superiorniji i zbog toga smatram da su šanse sada nešto izjednačenije, ali to ne menja uopšte odnos između nas i Bordeauxa. Bordeaux je bio favorit pred prvu utakmicu, Bordeaux je favorit i danas, mi od toga ne bežimo, međutim, daleko od toga da se unapred predajemo. Pas uniquement au niveau du résultat, mais au niveau du jeu, où on est largement inférieur. On a su éviter le combat physique qui nous a été imposé. On a préparé et où on peut être... Vous avez changé parce que Bordeaux a été surpris. Ils ont regardé les matchs avant. Nemam sad šta, ne smijem da mu kažem, ne mogu da kažem kakva je to promjena. Uvek promjena trenera uglavnom donosi taj neki pozitivan efekat na ekipu i na grupu. Uglavnom dobro reaguju, bar u prvo vreme. To je ta čuvena šok terapija zbog koje mi treneri gubimo posao tako često. I mislim da smo ono što je bilo bitno za nas, da se dobro odreaguje posle utakmice protiv Bordeauxa i da pobedimo u prvenstvu, što je nama bilo jako bitno. Imali smo teško gostovanje, ne samo zbog protivnika, već i zbog petočasovnog puta autobusom. Uspeli smo da pobedimo, to nam je još malo dodalo samopouzdanja i ostajemo mirni, potpuno skoncentrisani, svesni, apsolutno svesni cijele situacije i u tom miru pripremamo sutrašnji revanš.